Vi ste oličenje čestitog srpskog policajca koji je uvek na usluzi svojim građanima, rekao je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin, koji je nedavno primio i novčano nagradio policijske službenike policijske uprave u Pirotu, Zorana Stevanovića, Sašu Trifunova i Miloša Petrovića. Ministar je čestitao policijskim službenicima jer su i pored zahtevnog posla tokom obezbeđivanja javnog reda i mira na Evroprajdu u Beogradu pomogli ženi koja je počela da se porađa ležeći na trotoaru. U tom trenutku smo vidjeli porođaj da je u toku i Petrović Miloš i Trifunov Saša su odmah pozvali hitnu pomoć, obezbedili mesto događaja. Dok sam ja pritekao u pomoć trudnici, to jest pomogao sam bebi koja se u jednom trenutku zamotala o pupčanoj vrpci, te su na kratko prestali ti vitalni znaci, beba je prestala da reaguje, da mrda i onda sam u tom trenutku ja pomogao toj bebi, odmotao tu pupčanu vrpcu. I beba se opet vratila kako je bilo. U tom trenutku je naišla i hitna pomoć gde su porođaji završili do kraja i bebu i majku odvezli do bolnice. Posle ovog podviga policajci su nastavili da obavljaju svoje službene zadatke u narednim danima. Vašim pravovremenim reagovanjem pokazali ste svu ljudskost i dobrotu koju poseduju srpski policajci. Ovo su trenuci kada posebno osetim ponos što sam deo vas, deo srpske policije, poručio je ministar Vulin. Tako, bili smo pre 2-3 dana na prijem kod ministra unutrašnjih poslova, gospodina Aleksandra Vulina. Dodelio nam je novčanu nagradu. Mogu da dodam da sam zadovoljan nagradom. Znam da je ministarstvo i kao i cela Srbija zadovoljna sa našim podvigom koji smo učinili. Naš zadatak je da pomažemo građanima u svakoj prilici, pa čak i kad se dešavaju ovakve situacije. Ministarstvo unutrašnjih poslova beskrajno je zahvalno i ponosno na pirotske policajce, rekao je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin na prijemu koji je organizovao za srpske, pirotske, naše policajce.